Major srpske vojske Radomir Cvijović, učitelj iz Dučalovića na Ovčaru, bio je učesnik ratova od 912. do 918. Od 24. avgusta 1915. do 25. januara 1916. vodio je dnevnik beležeći događaje do dolaska na krv. Ti zapisi svedoče iz prve ruke o nesreći i patnji jednog naroda u pravednoj borbi, rešenog da se do kraja žrtvuje za očuvanje slobode. Radomir Cvijović je zapisao: 30. novembar. Krenuo smo iz Podgorice dobrim putem za Skadar. Blizu Skadarskog jezera skrenuo smo levo i preko užasnih krševa idemo ceo dan pored jezera. Sva komora propade. Na svakih 10 metara konj pao među kamenje i lipsuje. Često se vidi i koji vojnik gde umire u kamenu od gladi i iznemoglosti. Nesreća, užas, glad sve veća. Vojnici idu kao senke, ali se nadaju da će u Skadru biti hleba. Put je trajao od 30. novembra do 4. decembra. 4. decembra u 3 popodne došli smo u Skadar. Bili smo u Skadru do 20. decembra. U pravom smislu umirali smo od gladi. Moj redov, Mihajlo Savić, umro je od gladi 13. decembra. Ja sam gladovao. Hleb se mogao dobiti za 5 do 8 dinara u srebru, a ja nisam imao ni 5 para srebra. Sit sam se najeo kad je Sveta donao iz ministarstva vojnog 2 hleba. Glad nas je bila savladala. Vojnici jedva idu. Nemci svaki dan biju Skadar aeroplanom. Crnogorci se arogantno ponašaju. Užasno nas deru sa cenama. Za banke se ništa ne može kupiti. Video sam da vojnik prodaje banku na pijaci. Drži je visoko podignutu u prstima, daje je za 4 dinara. Vojnici sve što imaju daju za hleb. Ulice Skadarske su pune sveta. Svi jure na sve strane i gledaju, samo traže hlebac. Deca, devojke, žene, vojnici, seljaci, arnauti, Crnogorci, sve se izmešalo, samo vri i juri za hlebom. Propast naroda srpskog. 20. decembra krenuli smo iz Skadra za Ljež. Da se ne zaboravi, neka im je večna slava.